Zdravo svima, ja sam Dulik, dobrodošli u klip i danas je konačno došao taj dan da izjavim rezultate vaših glasanja za ono pitanje koje sam postavio, a to je koji je Windows najbolji, tako da odmah da vam kažem da je stiglo prvom danu preko 1000 glasova i posle ono nekoliko dana stiglo možda još nekih 100 glasova, znači preko 1100 ljudi je glasalo, što je za mene znači ono, nenormalno. Tako da, evo nas na desktopu i sada idemo na taj klip baš da vidite koliko je ljudi glasalo za Windows 7, a koliko za Windows 10. Šta mislite, koji je Windows pobedio, a? Idemo da vidimo. Znači, vidjet ćete sada koji je Windows pobedio, rezultati. Pazite, sedmica je pobedila, ne. Ali dobro, šta se radi. Znači, 1187 glasova je stiglo za tačno 7 dana, pošto 6. decembar, ja sam rekao da će za 7 dana, znači 29. sam pravio klip, tačno za 7 dana, znači danas je taj dan. Znači, Windows 7 je dobila 523 glasova, znači 44% od 1187 ljudi koji je glasalo, znači 44% ljudi od svih ljudi koliko je glasalo za Windows 7. Da, Windows 7 je pobedila u ovom klipu, ali ja i dalje stojim pri tome da je Windows 10 najbolji operativni sistem po meni, znači po meni. Windows 10 je nažalost dobila, krivo mi je 451 glas, 38% od ukupnog broja ljudi koje je glasalo. Windows 8.1 sistem je dobio 8% od ukupno ljudi koliko je glasalo, 97 ljudi je zapravo glasalo, Windows XP 72 ljudi je glasalo 6%, Windows 8 33 ljudi je glasalo, Vista glasalo je 1%. Znači Vista najgora, brate. Ali dobro, znači što se tiče Windows 8.1 i Windows 8, ja mislim da je više ljudi za Windows 8.1 glasalo nego za Windows 8, zato što zapravo Windows 8.1 sistem ima start button i lakše ono da se snađete, mislim ono početnim korisnicima, ono recimo ko neko tek sad ono počinje da koristi komp, pošto znam kada sam ja koristio ono Windows 8 onaj koji nema start i ono sam u početku ono par minuta provaljivo ono kao da je start, a posle sam provalio, znači i kada izašla Windows 8.1 operativni sistem, znači imate lepo start, kliknete na start, jeste da im izađe onaj metro, mada to možete da sredite, ali dobro, Windows XP je ok sistem po meni, mada ono, ne možete da igrate najnovije igrice sa Windows XP-om, tako da, eto. Mada, Windows 7 opet nije loša, ali Windows 10 je po meni bolje, zato što GTA 6 koja će da izađe, treba će vam Windows 10 da bi mogli zapravo da igrate GTA 6, tako da, opet po meni bolje Windows 10, što zbog novih igrica što će da rade na Windows 10 operativnom sistemu, što zbog nekih drugih stvari, znači meni se sviđa zato što imate ovu opciju, vidite, i da preskačete iz jednog u drugi prozor lako, znači imate ovo task view, dok na sedmici to možete da sanjate. Naravno, postoje programi da se to omogući, ali ovo imate već u sistemu zašto biste instalirali program. I meni se zbog nekih tih malih stvari sviđa Windows 10, ali dobro, znači ono, ko voli sedmicu, voli, nemam ništa protiv, ko voli desetku, voli, ok, znači. Što se tiče Viste, vrate moje, propala skroz, ali dobro, znači, 1187 ljudi je glasalo, znači, ja ne mogu da verujem, ali dobro. Znači, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste glasali, možda ću za nešto drugo, ono, da napravim klip. U stvari, imam jednu odličnu ideju za šta će da bude sljedeći klip da glasate. Imam jednu odličnu ideju, ali znam da će tu da bude rasprava, ono, da će tu da bude prepucavanje ogromnih razmera, tako da onda ću najvjerovatnije, u stvari, ja mislim da može da se omogući komentari, pa onda i da komentarišete i da glasate, tu će biti prepucavanje velikih, velikih razmera. Napravit ću klip večeras, pošto ovo je drugi klip za danas, ovoga puta bit će nešto vezano za komponente računara, tako da ono, znam da će biti žestoko prepucavanje oko toga, ali dobro, tako da to je bilo to što se tiče ovog klipa, želim da se zahvalim vama što ste glasali, znači 1187 vas je glasalo, tako da to je bilo to što se tiče ovog klipa, hvala što ste gledali i vidimo se.